biti 1. juli. Dobro jutro, evo 9 časova i 7 minuta, nastavljamo jutarnji program Happy Televizije. Hvala vam što ste uz nas cijelog jutra, nadamo se da će tako biti i do kraja. Da predstavimo našu gošću, pa onda da počnemo i sa jako važnim, ako ne i najvažnijim temama koje su pred našom lepom Srbijom. U tim u vezi naša gošća jeste gospođa Ana Brnabić, predsjednica Vlade Republike Srbije. Mandatarka za novu vladu. Ja nešto tu reč, mandatarka, ne, ali svakako da to jeste. Ali evo, sutra je sednica parlamenta u Kosovu, ti si posetila Kosovo, nisi se i ne obraćala javnosti oko toga, usledili su različiti događaj, posete na najvišem nivou Srbije i predsjednika Erdogana, i predsjednika Slovenije, i predsjednice Mađarske. Tako da nije bilo vreme za razgovore oko toga. Kakav je tvoj utisak bio posete Kosova? Ovo je prvo obraćaj javnosti oko toga. Pa da, mi smo videli nekoliko snimaka. Nisam do sada pričala o tome, jer stvarno je bila jako naporna agenda i nakon toga i bilo potrebno i da kao vlada pripremimo mnogo stvari na kraju krajeva i u vezi sa sutrašnjom posebnom sednicom Narodne skupštine Republike Srbije o Kosovu i Metohiji i izveštaju o pregovorima koje smo kao vlada pripremili i uputili skupština koju će predstaviti predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. A moja poseta će meni ostati zabeležena kao jedan od najlepših dana u mom bavljenju politikom, jer zaista je bilo mnogo emocija. Meni je mnogo značila ta poseta i da razgovaram tamo sa narodom i da vidim posebno manastir Banjska u koji smo uložili preko 620.000 evra i da pogledam još neke projekte, jer je različito kada razgovarate o nečemu na sednicama vlade i izdvajate novac i znate nekako da je važno i kada odete i fizički vidite to i vidite koliko to znači našem narodu i kako se direktno ogleda u boljem kvalitetu njihovog života, u nekim radnim mestima, u boljoj perspektivi i samim tim stvarate uslove za ostanak i opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Tako da, stvarno mi je mnogo značilo i dalo mi je još energije za sve ono što dolazi. Ljudi su izašli da te dočekaju. Tvoja poseta je znak da Srbija brine o njima, da su zaštićeni, da im se nikad više neće dogoditi nikakvi pogromi, nikakve oluje, da ih niko neće moći da protera sa Kosova, gde generacijama i stolećima žive i oni to nisu ni krenuli. Da, ja sam imala dve ključne poruke za njih. Jedna je bila ta koliko nam je važan mir i koliko nam je važna stabilnost, jer posebno u ovim turbulentnim, izazovnim vremenima, samo mir i stabilnost nama mogu da obezbede kakav takav prostor za neki dodatni napredak Srbije i samim tim za da nam daju mogućnost da više, još više uložimo na Kosovu i Metohiji i da obezbedimo da oni imaju uslove, kao što sam rekla, da ostanu tamo. I zato se zajedno sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem toliko borimo za tu stabilnost i toliko pokazujemo i fleksibilnost i toleranciju i ne odgovaramo na stalne, konstante provokacije Prištine. Ana, da li si i zadovoljna sam što smo 31. jula uspjeli da sačuvamo mir. On je pokušao da omalovaži posetu kao predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić je došla da se upozna sa demokratskim napretkom na Kosovu. A on je ne kriv da je demokratija tamo kad bi isterali ono malo preostali Srbi. Pa ja ne mogu da kažem da me čudi bilo šta od strane Albina Kurtija. Ali ono što me zapanjilo jeste da jeste izveštavanje određenog broja tajkunskih medija ovde u centralnoj Srbiji,
koji su o tome izveštavali i plasirali laži kakve zaista mislim da se ne bi usudili da plasiraju ni albanski mediji na Kosovu i Metohiji. Ni u Prištini nisu bili takvi izvešteni. Dakle, baš kada pričamo, recimo, kada pričamo upravo o tom demokratskom potencijalu o kom je govorio Albin Kurti, to je bio jedno od pitanja jednog albanskog novinara tokom jednog mog obraćanja na Kosovu i Metohiji. Ja sam rekla, volela bih u stvari da mogu da vidim tu demokratiju i taj demokratski potencijal, zato što bi to značilo da Srbima na Kosovu i Metohiji lakše da tamo žive, tako je. Ali nažalost ne mogu da vidim i nisam videla, i posebno ne u ovoj 2022. godini kada su njima čak uskratili i osnovno demokratsko pravo, to je pravo glasa, zabranom da učestvuju na izborima u januaru po aprilu. A onda su određeni tajkunski mediji ovde rekli upravo suprotno, rekli su na pitanje da li vidi taj demokratski potencijal, Ana Brnabić je odgovorila da joj je drago da vidi taj demokratski potencijal. Zamislite, ali to je, ima snimljeno da sam rekla potpuno nešto drugo. Tako da, ali to su te njihove... Potpuno suprotno. Da, ali tako... Čak ta izjava je korektno prenata i u kosovskim medijima. Jeste, ali ne u svim medijima ovde u teritoriji centralne Srbije. To je nešto što... I si videla strah u očima? Čini mi se da, ono što me začudilo je da uvek čak očekujem i dalje, posle svega što smo videli od strane tih medija, ja i dalje očekujem neki bazični, minimalni profesionalizam i objektivnost. Iako su oni diče da su profesionalni mediji. Od toga zaista, nažalost, nema ništa. U očima srpskog naroda je strah. Ja da se vratim samo, Marić, na drugu poruku. Rekla sam dve ključne poruke koje sam želela da pošaljem Srbima, ali i celom svetu i sa Kosova i Metohije. Dakle, jedna je mir i stabilnost. Druga je da ipak postoje crvene linije. Dakle, kao što kaže toj predsednik Aleksandar Vučić, mir i stabilnost skoro po svaku cenu. Skoro po svaku cenu znači da ipak postoje neke crvene linije. Te crvene linije su bezbednost srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Dakle, nećemo dozvoliti nove oluje, nećemo dozvoliti novi pogrom srpskog naroda, i to je ono što u stvari označava ta reč skoro po svaku cenu. I nadam se da to sada shvataju i razumeju i naši partneri u Evropskoj uniji, ali naši partneri u NATO, KFOR-u, koji su tamo u stvari da čuvaju i mir, ali da čuvaju zaštite srpski narod na Kosovu i Metohiji. 1. septembar bio je dan D, veliki je strah bio u Beogradu da će doći do rata, da će doći do sukoba, do pokušaja proterivanja srpskog naroda, da će Srbija biti prisiljena da na bilo koji način spreči destabilizaciju regiona i uz pomoć međunarodne zajednice i uz pomoć prijateljskih zemalja, to je spreča. To je odloženo i kroz neki razgovor u Briselu došli smo do nekog kompromisa. Nažalost, rekla bih da nije u potpunosti sprečeno, odloženo je to, tako da ta nestabilnost je i dalje prisutna. Rizik od bilo kakvog sukoba, nažalost, je i dalje prisutan, zato što Srbi na Kosovu i Metohiji trpe stalno maltretiranje. Priština kontinuirano krši briselski sporazum, pored toga što, evo sada, će uskoro biti i 10 godina od potpisivanja briselskog sporazuma, što ga oni nisu implementirali, odnosno nisu ni počeli njegovu implementaciju uspostavljanjem i formiranjem zajednice srpskih opština, oni ga dodatno kontinuirano krše.
I posljednje kršenje smo vidjeli kada su patrolirali jezerom Gazivode i kada upadaju sa dugim cevima na sever Kosova i Metohije. Bazu, policijsku vojnu na severu Kosova. Kada uzurpiraju srpsku imovinu, imovinu privatnih lica Srba sa Kosova i Metohije, da grade nelegalno svoje baze, da povećavaju svoje prisustvo na severu Kosova i Metohije. I to prihvataju i priznaju svi oni koji u Evropskoj uniji, koji bi trebali u stvari da budu garant implementacije Briselskog sporazuma. Ali osim toga što to prihvataju i priznaju da oni krše Briselski sporazum, ne rade mnogo po tom pitanju. Nažalost, KFOR također takve stvari toleriše, tako da ne mogu da kažem da smo se mi sada izborili za neku stabilnost, jer nažalost nismo. Za tu stabilnost nije dovoljna jedna strana, nije dovoljan samo Beograd. Za to je potrebna i Priština, a u nedostatku Prištine za to je potreban najmanje Brisel. Ali koliko god bih ja volila da je situacija drugačija, mi to na terenu ne vidimo. Dopušta se kršenje Briselskog sporazuma i brutalno kršenje Briselskog sporazuma. Neke stvari koje su teške se odlažu, ali to odlaganje je u stvari samo prolongiranje te nestabilnosti. Potpuno bi drugačija situacija na Kosovu i Metohiji bila danas, da danas imamo zajednicu srpskih opština. Da je Priština ispunila svoj deo posla, ali i da je Brisel ispunio svoj deo posla i da je naterao Prištinu da implementira Briselski sporazum. Ali to se nije desilo. Tako da mi konstantno imamo tu situaciju da se uvek računa na strpljenje i toleranciju nas u Beogradu. Ozbiljnost i odgovornost predsjednika Aleksandra Vučića. Zato što svi računaju na to da je Srbija toliko toga uradila od 2014. godine da se ekonomski oporavi, da smanji nezaposlenost, da poveća ili stvori uslove za kontinuirano povećanje plata i penzija, što mi danas vidimo. Pa videli smo, bili smo jedina zemlja u Evropi tokom pandemije koronavirusa koja je nastavila da povećava i plate i penzije i minimalac. Jedina zemlja koja je videla porast zaposlenosti, dok su sve ostale zemlje videli dramatičan porast nezaposlenosti, koja je nastavila da gradi i pruge, i puteve, i škole, i bolnice, koja je nastavila da se etablira kao zemlja savremene moderne tehnologije, gde naš IT sektor nastavlja sa neverovatnim rastom i gde ćemo ove godine mi u tom smislu imati izvoz oko 2,5 milijarde evra samo iz tog sektora, dakle naše pameti. I sve su to stvari za koje na koje svi računaju da kažu Srbija neće učiniti ništa da ugrozi mir i stabilnost zato što neće dopustiti da žrtvuje sve ono što su postigli od 2014. godine sa svoj ekonomski napredak i progres. Dakle, neće to ugroziti, imaju mnogo da izgube, idemo, oni će biti primorani u stvari da čine ustupke kako bi nastavili da ekonomski napreduju. I to je ta karta na koju svi igraju. Nažalost, na koju igra i Brisel, na koju svakako igra Priština. A čini mi se da ipak ne razumeju da postoje te crvene linije. Nisam sigurno. Ali za ovih 10 godina od Briselskog sporazuma, Srbija je tu političku stabilnost iskoristila za privredni napredak i evo vidimo šta znači ta politička stabilnost i Srbija izbegava sukobe, izbegava nešto što bi
upropastilo ono što je urađeno među vremenom, pogotovo što se sada nalazimo pred izazovima energetske krize, rata u Ukrajini, pokušaja da se kriza iz Ukrajine prebaci na neki drugi region, da li Kosovo, da li Srbija, da li Republika Srpska, vrte se razne zastave po Beogradu, više nije ono da Zapad organizuje demonstracije. Mi sad ne znamo ko sve organizuje i kome odgovara da se krizno žarište preseli u Beograd. Da, mi sve više postajemo poprište tih takozvanih proksi sukoba između istoka i zapada. Preci, Vučić je to juče nazvao da smo postali kolateralna šteta u tim velikim planetarnim sukobima. Pa zato što je teško da ste zemlja geografski u Evropi, a da vodite nezavisnu i samostalnu politiku, na čemu insistira i predsjednik Aleksandar Vučić i na kraju krajeva na čemu insistira stranka koju vodi Srpska napredna stranka, čiji sam ja zaista ponosni član. Nezavisna i samostalna politika je u današnjem svetu najskuplja stvar i najvrednija stvar i stvar koju je najteže imati. Ali mnogi veći i bogatiji od nas, u smislu i brojčano po populaciji, geografski veći i svakako bogatiji, sebi ne mogu da priušte da vode tu nezavisnu i samostalnu politiku. Najmoćnije zemlje u Evropi prisiljeni su da žrtvuju svoje ekonomske privredne interese, jer je odnos takav u svetu u vreme rata u Ukrajini. Oni donose odluke koje su direktno na štetu njihove industrije. Da, mi smo i dalje jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. Zato što mi ne mislimo da je to pre svega u našem interesu, u interesu našeg naroda, na kraju krajeva i naše privrede, ali sa druge strane zato što smo zemlja i narod koji je živeo kroz izuzetno teške sankcije i znamo da te sankcije na kraju krajeva su uvek obje u glavu za tu zimu. Nazvao polarna zima. Polarna zima, da. Da se pripremamo za ovu zimu i da se borimo i da pokažemo, kao što smo pokazali tokom pandemije koronavirusa, da možemo u teškim, izuzetno teškim okolnostima da vodimo zemlju na način da naši građani i naša privreda to osete najmanje moguće. I Srbija je zemlja u kojoj danas ipak, kako god okrenete i kako god pogledate, građani osjećaju najmanje uticaja i energetske krize, najmanje posledice energetske krize i inflacije, jako osjećaju dosta, ali u odnosu na neke druge zemlje, članice recimo Evropske unije ili našeg regiona, ne toliko. Nismo imali ni nestašice hrane, ako je bilo poremećaja na tržištu, vlada je odmah reagovala, to se rešavalo, ali trudimo se da imamo hrane, a opet s druge strane da ograničimo cene osnovnih životnih namirnica i da kupimo koliko god možemo vremena da kupimo za naše ljude. Da privreda bude konkurentnija u odnosu na njihove kolege u Evropi, zato što držimo i izuzetno nisku, iako smo sad dozvolili određeno povećanje, izuzetno nisku cenu električne energije, izuzetno nisku cenu gasa. Tako da je to situacija u kojoj imate svakodnevno milion problema, a kažem, ipak svi pokušavaju da vas destabilizuju. Zato što je voditi samostalnu, nezavisnu spoljnu politiku u ovom trenutku nešto što je apsolutno najteže. Apsolutno najteže. A posebno da ste zemlja koja je geografski u Evropi. Lakše je opet da ste vi na nekom drugom kontinentu koji nije direktno uključen u sukobe, ali Evropa u ovom trenutku jeste. Rat se odvija na teritoriji Evrope, geografski na teritoriji Evrope. Zato je pritisak sa svih strana na nas da se odlučimo.
ali koliko god budemo mogli, mi ćemo voditi kako tu samostalnu spoljnu politiku. Ovdje, i zbog toga je ono o čemu je predsjednik Aleksandar Vučić pričao na, čini mi se, jednoj od najvažnijih i najmudrijih preskonferencija ikada, ovo koje je imao u subotu nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost, na koji je pričao koliki je pritisak u ovom trenutku na nas da se zatvori tema Kosova i Metohije i taj zamrznut konflikt. Da se reši, da ne postoji i da niko više ne može da koristi primjer Kosova i Metohije i nepoštovanja teritorijalnog integriteta vas, Srbije. Nego zbog Putina da se njemu izbiju argumenti gdje on zaista govoreći o Krimu, Donjecku, pozivao se na primjer i dao Kosova. Je tu predsjednik Vučić najbolji primjer, najslikovitiji, najtačniji, kada na generalnoj sednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u septembru, na kojoj će govoriti ispred Republike Srbije predsjednik Aleksandar Vučić, kada svi budu izašli za tu govornicu, svetsku govornicu, i pričali o važnosti zaštite i očuvanja teritorijalnog integriteta Ukrajine, kada on izađe na govornicu i počne da priča o teritorijalnom integritetu Republike Srbije, svi će želeti da mu se skrati jezik i da mu daju što manje vremena na toj svetskoj pozornici da o tome priča. Zbog toga je njima važno da što pre sada zatvore to pitanje i da kažu pa to pitanje više nije na stolu zato što je Srbija pristala na neko rešenje i to je sada ad acta i to više ne postoji i na to se nećemo vraćati. Zato su sada tako užasni pritisci na Srbiju i na našeg predsjednika na prvom mestu, da se nađe neki kompromis, kompromis koji se nudi, nisam sigurna da je u interesu Republike Srbije, tako da je pred nama izuzetno, izuzetno teško vreme i politički, i naravno energetski, i u smislu ekonomije. A Vučić je nazvao to novom armaturom pregovora o Kosovu. Sada, pored Miroslava Lajčaka, evropskog pregovarača, američkog pregovarača Escobara, pojavljuju se i novi. Svaka zemlja, mala i velika, ima svoje specijalne predstavnike. Sad su došla i dvojica predstavnika, najvažniji ljudi iz kabineta Emmanuel Macrona i Olafa Scholza. Pa to je to ubrzanje ka rešavanju svih otvorenih pitanja u normalizaciji Beograda i Prištine, ali smo i tokom jula, pa tokom avgusta i posebno, čini mi se sada, početkom septembra, vidjeli zaista ogroman broj bilateralnih poseta i visokih stranih zvaničnika koji su bili u poseti Republici Srbiji, pa tu je bio i predsjednik Turske, tu je bila predsjednica Mađarske, predsjednik Slovenije, ministar spoljnih poslova Kube. Predsjednik Vučić se upravo sinoć kasno vratio iz bilateralne posete, izuzetno važno, u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, gdje je potpisao čitav niz sporazuma, ali i važan kredit od milijardu dolara po kamatnoj stopi od samo 3%, što je neverovatno u ovim svjetskim okolnostima i na svjetskom finansijskom tržištu koji će biti neverovatno važan za našu dalju stabilnost i finansijsku i svaku drugu. Već je danas predsjednik Vučić u Sloveniji na samitu Brdo Brioni, putuje i u Ujedinjene nacije, dakle u New York. Ja sam sutra sa gospodinom Saracinom, dakle specijalnim izvestiocem, predstavnikom, jeste envojem Savezne Republike Nemačke. Oni se pripremaju za važan summit Berlinskog procesa. Sve se ubrzava i sve postaje sve teže. Zbog toga je, mislim, i poruka bila predsjednika Vučića u subotu i moj apel
u nekoliko navrata u posljednje vreme da mi ovde čuvamo naš mir i da čuvamo stabilnost u okviru centralne Srbije, da pokažemo odgovornost prema državi, da pokažemo jedinstvo, solidarnost, da probamo da se ne delimo, zato što će mnogi pokušati da i pokušavaju svakodnevno da nas dele, zato što je toliko važno da mi sada pokažemo našu odgovornost prema državi. To je ta jedna država koju imamo. Vodimo, kažem, nezavisnu, samostalnu spoljnu politiku. Pokušavamo u svakom trenutku, svakog minuta, svakoga dana, svake nedelje, da razmišljamo isključivo o našim interesima, kako da se pripremimo za još jednu neverovatnu krizu, i političku, i energetsku, i finansijsku, i ekonomsku, i privrednu krizu. I to da se mi delimo oko stvari koje su bespredmetne, dakle potpuno nevažne i nebitne, je nešto što ide na ruku svima drugima osim nam. I sigurna sam da ako uspemo da bilo kakve, rekla bih, zaista minorne razlike među nama, ukoliko uspemo da ih stavimo po strani, da čuvamo našu državu i da razumemo u kakvoj smo teškoj situaciji i da sačuvamo to nacionalno jedinstvo i međusobnu solidarnost i da se ne saplićemo međusobno oko tih minornih razlika ili da se ne sporemo međusobno oko bilo kakvih razlika, da ćemo uspeti ponovo da pokažemo da u teškim vremenima Srbija jeste jedna država koja može da garantuje svojim građanima kakvu takvu stabilnost, da možemo da sačuvamo radna mesta, da možemo da nastavimo i sa izgradnjom kapitalnih infrastrukturnih projekata i da možemo da nastavimo da napredujemo i da možemo da nastavimo da pobeđujemo. Opet je zbog toga bilo važno, recimo, da je predsednik u petak bio u Požarevcu, u petak, ako se ne varam, četvrtak ili petak, u Požarevcu, gde je otvorio od novu investiciju, 1000 novih radnih mesta za Požarevac, za Braničevski okrug, koji su veliki kao kuća, ali i kao simbol su značajni, da možemo da nastavimo, jer u ovom trenutku više niko neće da investira. Svi su se uvukli u svoje čaure i čekaju da prođe. A mi moramo da nastavimo. Ne otvaraju se nove fabrike, ni u Nemačkoj, ni u Austriji, da idemo onim putem kojim smo krenuli. Srbija, ako im obezbedi gas i struju, te investicije će da se nastavi. Ali još teže nego što je to bilo tokom pandemije koronavirusa. Zato što je danas privući jednu investiciju, nagovoriti nekog da dođe i da investira neki novac, kada ne zna šta će se u Evropi desiti sutra, a ne za 3 meseca, 6 meseci ili sledeće godine, je neverovatno teško. Zaista jeste neverovatno teško. Svi su, ne samo, nisu više konzervativni kao što su bili tokom pandemije koronavirusa, nego su u potpunosti zatvoreni. Ne želi više niko da investira novac i da rizikuje bilo šta. Hoće da vide šta će se desiti. A mi moramo da nađemo nove investicije. I mi smo do sada privukli nekih otprilike nešto više od 2 milijarde 600 miliona evra stranih direktnih investicija do sada u ovoj godini. Ali mi moramo da razmišljamo i šta ćemo u 2023. i šta ćemo i 2024. godine i kako sada da se pozicioniramo, da već sada razgovaramo sa tim investitorima, zato što ako ne otvorimo nove razgovore sa novim investitorima, nema toga u 2023. i nema toga u 2024. godini. I opet je zato bio toliko važna predsednikova bilateralna poseta u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Tamo imamo zaista jako, jako dobre prijatelje, pouzdane partnere. Možemo možda da računamo i na neke investicije nove iz Emirata, sa Bliskog istoka, da vidimo da one budu u savremenim tehnologijama, ukoliko je moguće. U onome što će nama biti sledeći veliki zadatak i u koji će
Vlada Republike Srbije uložiti mnogo sredstava, preko 200 miliona evra, to je ovaj Bio4 kampus, dakle biotehnologija, biomedicina, nešto što je stvar nacionalne bezbednosti, ne samo Republike Srbije, nego generalno nacionalne bezbednosti za sve ostale zemlje gde mi možemo da se pozicioniramo kao zemlja koja je toliko mnogo uradila u prethodnom periodu u oblasti informacionih tehnologija, gde ljudi prepoznaju nas kao zemlju pametnih, talentovanih ljudi, gde pa, sistemski Jana, mnogo Rusije, ulažemo pravimo Ukrajine, jedan ekosistem. Ljudi koji su imali kompanije koje su bile povezane sa Amerikom, mnogi sele kompanije ovde. Mnogo kompanija digitalni dolazi. Digitalni nomadi su okupirali Frušku Goru, Šumadiju. Odavde može da se radi. Ali zato je toliko, recimo, Mareću važno. Ali im je ovde sigurno da odavde mogu da rade i sa Amerikom, i sa Kinom, i sa Indijom, sa bilo kojom zemljom. Ali zato nam je toliko važno da se također i ovde svaki čovek osjeća bezbedan. Da zna svaka osoba, da zna privatno, svaki stranac, građan. Da zna da ovde može biti bezbedan. Da odavde može da radi. Propasti, da, mu... da ovde može da živi. Da mi jesmo u svakom smislu otvorena, stabilna zemlja. Neka zaista sigurna luka u ovim nenormalnim vremenima. I zbog toga još jednom apelujem, ljudi, dajte da se uzmemo u pamet, da sve ove podele koje imamo stavimo po strani. Svaki investitor nam je važan. Svaki pojedinac nam je važan. Jedino tako ako u svakom trenutku projektujemo tu sliku bezbedne i stabilne zemlje, mi možemo da računamo da ćemo moći da se provučemo kroz ova teška vremena. Predsednik Vučić je najavio srpski blok. Kakav je to oblik okupljanja? Ko će da u njemu bude. Neki govore o ovim strankama koje su ušle u parlament. Neki govore da je to pružanje ruke proevropskim strankama. Ko ima mesta u srpskom bloku? Pa opet mislim da svi kreću od sebe. Da je pruženje, da je srpski blok o kome je pričao predsednik Aleksandar Vučić pruženje ruke istoku ili pruženje ruke zapadu. Ne, to je srpski blok za naše interese. Ko je za Srbiju? I uvek ljudi kreću od toga da u stvari, ako si za Srbiju, treba u stvari prvo da budeš za nekog drugog, pa onda će to automatski značiti da si za Srbiju. Ne, da si neki za Srbiju. Neki smatraju, ako si za Rusiju, da nisi, onda si za Srbiju. Tako je. Ako ne, si, da si za zapad, Srbiju. To je za Srbiju. Da si za Srbiju. I da si onda sa te pozicije da gradiš prijateljstvo i partnerstvo sa svima. Svakako, ali da si prvo i pre svega za Srbiju. I ako mogu tako da kažem, takođe da u Srbiji na bilo kom skupu ne nosiš fotografije stranih državnika, koji god da su državnici, nego da si za Srbiju. I ovi što, recimo, videla sam opet u ovoj, u jednom dnevnom listu kako je bivša kandidatkinja za predsednika Republike Biljana Stojković, mislim da se zove, kako je rekla da Aleksandar Vučić sada i evropskim stabilokratorima ide na živce. Pa ali čekajte, nije on tu da ide niz dlaku nekome u Briselu. On je tu da štiti naše interese, srpske interese. I šta je važno kome on ide na živce? A zašto je to važno za nas? Pa za vlast u Srbiji glasaju i odlučuje ko će ovde biti vlast. Naši ljudi. Ostavite ne, se Brisa, toga, ne, vaš, tako, ne, ostavite se više toga šta ali je nekom drugom, već u nekom da ih drugom neko ali u nekom drugom postavi svetskom centru važno. I samo da kažem, i takav kakav je Aleksandar Vučić i da im ide na živce, verujte, u ovim u Briselu ga više poštuju nego bilo koga drugog, ne ko samo u ovoj Srbiji. Da obavi nešto? Nego na svetu. Više ga poštuju.
Zato što znaju da kada on nešto kaže da će to tako biti, da govori stvari koje nisu popularne i koje su teške, ali koje su važne za Srbiju. Tako da, kad krenemo, oni svi kreću iz toga, kad pričamo o srpskom bloku, iz toga da će u stvari taj blok praviti sada da bi se opet približio jednim ili drugima, ili istoku, ili zapadu, ili ja ne znam više kome, severu i jugu, ljudi. Ne, nego da bi se napravila jedna, kako ja to vidim, jedan jak centar. Mi ovde imamo sve veće ludilo između ekstremnog desnog, koji nikakve veze nema sa interesima Srbije i sa Srbijom kao takvom i svemu onome što je nama potrebno, i ekstremnog levog, koji takođe nikakve veze nema sa interesima Srbije i sa onima što je na nama, Srbiji i našem narodu, potrebno. Nikakve veze, jednako nemaju nikakve veze. Ali nas sve više odloče na ta dva pola gde je zaista potrebno jedinstvo. I mnogo veće jedinstvo nego što mi imamo u ovom trenutku. I solidarnost. I razumevanje u koliko teškim vremenima živimo. I šta je sve nama potrebno da bi sačuvali nas u svim tim olujama i svim tim vetrovima koji duvaju oko nas, a koji će, verujem, nažalost, tek duvati. Jer će ova zima biti zima ne samo energetski teška, politički teška. Zima ogromnih turbulencija i, verujem, velikih promena, političkih izazova, da ne pričamo o ekonomiji. Ako belgijski premijer kaže sve će stati, a zamislite kako, u kojoj se mi situaciji, i nekad imate dosta ljudi, opet zašto je, mislim, ta ideja srpskog bloka nevjerovatno odgovorna i pametna u ovom trenutku. Imate veliki broj ljudi u Srbiji koji se iz duše iskonski raduje tome što će ta zima biti toliko teška, recimo, za Evropsku uniju. Kao što su navijali za koronu. Ali kako mi možemo da se radujemo tome? Pa ljudi, između 65 i 70% naše trgovine sa Evropskom unijom. Oko 70%, između 65 i 70% zavisi kako se gleda, po kakvoj metodologiji, stranih investicija u Srbiji i iz Evropske unije. Pa šta mislite kada je teško u Evropskoj uniji privredno? A kako ćemo mi da se izvučemo? A kako će biti nama? Preko 70.000 radnih mesta u ovom trenutku u Republici Srbiji pojavaju nemačke kompanije. A kada nemačka privreda trpi, šta mislite šta će se dešavati sa tim radnim mestima u Srbiji? Kako možete da se radujete nečemu tako paušalnom? Ako vi znate da je nama prvi, najveći, najvažniji spoljnotrgovinski partner i najvažniji investitor u Republici Srbije, Nemačka. Ako ta Nemačka nema gasa, ako BASF, BASF ne može da radi, ako Continental ne može da radi, ako CTF ne može da radi, ako MTU ne može da radi, ako Brose ne može da radi, pa kako će naši ljudi da rade ovde? Kako će oni da proizvode? Kome će oni da prodaju autodelove ili nešto drugo? Mi smo sad deo svetske podele. Drugi najveći investitor je Italija. Pa čekajte, ako Italija trpi, pa kako će im naši ljudi ovde da prežive? Nama će u oktobru krenuti da dolaze u Stellantis, u Kragujevcu, u bivši Fiat, delovi za proizvodnju električnog automobila. Našeg prvog električnog automobila u Republici Srbiji, koji treba da krene sa probnom proizvodnjom u prvom kvartalu 2024. godine. Pa ako oni nemaju novca za nove investicije, kako vi mislite da je to dobro za nas? I tako je za sve. I mi samo paušalno gledamo ovi ekstremno desno, ura, super, sada će Evropa da padne na kolena, ne razmišljajući o tome što to znači za nas. Ne propast Amerike, Evrope, Nemačke. Ili ovi ekstremno levo koji pričaju o nekim drugim stvarima i priželjkuju
da Brisel, zato što i njima Vučić ide na živce, pa ide im na živce, da, bori se za Srbiju. Bori se za Srbiju. Ide verovatno na živce svima. Zato što ne želi u ovom trenutku da se svrsta, želi da vodimo samostalnu, nezavisnu spoljnu politiku. Priželjkuju da nam neko drugi ovde dođe na vlast, ali na koji način? Ne tako što će naš narod da ga bira, nego tako što će neko da nam nametne nekog. Pa gde je onda Srbija? Gde je onda naša samostalnost? Dakle, i to je potpuno suprotno interesima. I oni kažu, dobro, svi investitori marši Srbije. Evo za kraj. Mi imamo ovde... Zato je, samo jedna rečenica, zato je važno to jedinstvo i zato je važno solidarnost i zato je važno da ljudi prekinemo da se delimo oko nekih potpuno nepotrebnih, besmislenih stvari koje nikakve veze nemaju sa našim svakodnevnim životom i time koliko je Srbija u ovom trenutku jaka. Evo, najavljuje se ova nedelja Euro Pride-a, s druge strane juče su bile demonstracije litije, razvili su jednu zastavu druge velike sile. Da li iza te destabilizacije, priželjkivanja sukoba stoje možda neki strani centri moći? To su nepomirni. Evo, svake godine se održava parada ponosa, nikom to nije smetalo. Zašto im ove godine smeta? Pa, kaže, više im smeta što je evropski nego što je Pride. Jer su oni, kaže, ne samo protiv Pride, nego su i protiv Evrope. Ma da, to je više nego jasno. Ali ja to zaista ne razumem. Posle svega što je pričao Aleksandar Vučić u smislu koliko nama u ovom trenutku nije potrebno bilo kakva destabilizacija. Koliko nam nisu potrebne bilo kakve podele. Koliko je važno, još jednom, da pokažemo da je u Srbiji mirno i bezbedno, da svako može da dođe, da nema nikakve problema. Koliko je nama važno da se mi međusobno ne delimo. Posle svih apela, ja čitavu ovu situaciju ne razumem. I zaista dopuštam da ja, naravno, nisam objektivna i ne mogu biti objektivna u svemu ovome. Ali je meni ovo nejasno. I ne mogu da razumem da je nama neko nametnuo ovo kao temu nad temama u kojoj smo potrošili toliko vremena. Kao da nema važnije teme. I kao što je predsednik jednom rekao, ako mi zaista nemamo veći problem u našoj zemlji, našem društvu od ovoga, pa mi smo onda srećna zemlja. Ljudi, da smo pričali nešto malo više, koliko smo pričali o Europrideu, da smo pričali o tome kako, recimo, da štedimo struju, a da to ne utiče na naš kvalitet života, što je moguće, bili bi za nekih dva meseca mnogo srećniji i mnogo bezbedniji. Da smo razgovarali o tome kako možemo da obezbedimo jedan društveni dijalog, recimo, oko teme eksproprijacije. Zato što sada, kada svi vide da država jeste namerna i da je ozbiljna i da se grade putevi, da se grade prugi, da sada, kada treba negde da izgradite put, da vam bukvalno traže puta 10 od tržišne cene, pa tako da nama najveće kašnjenje sada ide ponovo od nas samih, zato što ne možemo da se dogovorimo da je država važna i da je put važan i da je pruga važna, nego treba da zaradimo, pa i ako bude put, bit će samo tako što ću ja postati puta 10 bogatiji, ali ako neću, onda nema ni puta. Dakle, o tim nekim stvarima koje su važne, zaista važno je za generacije koje dolaze iza nas. Za to koliko mi radnih mesta imamo, kakva će biti plata, samim tim kakva će biti penzija, da razgovaramo o nekim stvarima koje su od par excellence važnosti, životne važnosti u ovom trenutku, gdje mi razgovaramo o Europrideu, o jednoj šetnji, ne jednog dana,
nego od sat vremena. To je meni, ja nemam razumevanja za to. Ja ne mogu to da shvatim. I potrošili smo toliko vremena i toliko energije i neko je uspeo da zasadi tu klicu razdora na tako bespotrebnoj temi u ovo društvo oko koje ćemo mi onda dalje lamentirati. Previše vremena smo izgubili na to i ja se ne bih dalje bavila time. Dakle, sasvim u redu. Guramo dalje. Ono što još jedna, još jedan moj, će doneti još odluku. Jedan moj apel je zaista, ljudi, ajmo samo u pamet. Da se pamet. Eto, neka to bude poruka ovog gostovanja. Hvala vam najlepše što ste odvojili svoje vreme i bili gosti našeg programa. Hvala vam.